U stresnim situacijama se dešava da dišemo previše brzo. To je takozvana hiperventilacija. Da bismo to sprečili, da bismo opustili dah, možemo da uradimo sljedeću vežbu. Dok je budemo zajedno radili, seti se slike ove devojčice koja duva maslačak. Tako slično će se odvijati iduća vežba. Ako želiš, možeš da isprobaš odmah sa mnom ili inače možeš da pogledaš video pa onda kasnije da isprobaš za sebe. Sedi udobno, smesti se tako da tebi odgovara. A ja ću sada da uključim minut, a ti samo meri koliko udisaja i izdisaja imaš. Zapamti koliko puta si udahnuo ili udahnula, koliko je tu udisaja bilo, a sada ćemo da isprobamo kako će to izgledati kad uradimo ovu vežbu. Ja ću ti pokazati, udahneš duboko i onda izdišeš tako kao što bi duvao ili duvala maslačak. Sasvim polako. Onda ponovo duboko udahneš, naduvaš obraze i izdišeš polako. Kao da duvaš maslačak. Sada ćemo ponovo krenuti. Koliko je bilo udisaja sada? Ovo je jako jednostavna i jako efektivna vežba. Time što smanjujemo broj uzdisaja i izdisaja, mi pozitivno utičemo na naše srce koje se smiruje, koje isto sporije kuca i samim time dajemo signal našem mozgu i našem kompletnom sistemu da je sve u redu, da je sve opušteno i da ne treba izlučivati hormone stresa kao što su adrenalin, noradrenalin ili kortizol.